Ja bih te molio, ti si učesnik sada na ovome turniru Sakovskom. To se zove turnir Unuci protiv deda, je tako? Ti si imala jednu dobru partiju koja je snimljena sada, koju sam ja snimio. I svaki potez tvoj ima. Ako treba staviti i nju, ali možda neću. Neću. A ti ćeš mi da kažeš kako se zove, koji si razred, koju školu ideš, na kojoj općini stanuješ, to sve znam, gledam. E, dobro, toliko, ajde da te čuje. Ja se zovem Lara, treći sam razred, živim na opštini Stari Grad, treći sam razred, imam 9 godina. Marinković, prezivam se Marinković. Od kad igraš šah? Šah, kad si naučila, ko te naučio? I trenirao. Deda te naučio? Ne, od predškolskog. A preškolsko? Dobro. Znači tamo se nuče. To oni vaspitači te znaju. Nemoj da je čatka... Ovaj. Znači 9 godina imaš. I 10. Bravo. Skoro 10. Bravo. Biće o tebe nekad ne. Medalju sad ćeš uzeti, imat ćeš zlatno, imat ćeš zlatno.